Danas ću vam objasniti zašto imam tri play buttona. Priča ide na sve strane, tako da se moramo vratiti na sam početak. Pre 5 mjeseci Vesić nam je dobrovoljno dao svoj play button. Neću li pokušati da ti ga ukradem, da li bi ti nam pozajmio play button na par nedelja? Uff, mislim da znam šta je. Uzet ćete sef i stavit ćete ga u sef. Ja znam, ja mogu da čitam misli. Ale! Ljudi, osviđa mi se ideja. Onda sam ja isti stavio u sef, šifru sakrio, a Vesiću dao da se drnda sa njime. Zna se kako se otvara sef, dinamitom, iz Žikine dinastije. Žika, šta ti zvoncala, Žika? Ama neću više da jedem travu. Jednu stvar nisam rekao Vesiću, a to da unutra nije play button, nego da sam ga zamenio sa ježom. Plan mi je bio da pustim Vesića da se muči sa sefom, jer realno nemoguće on otvoriti sef bez korištenja sile ili da ima šifru. I kada bi Vesić odustao od otvaranja sefa, ja bi imao spremnu jednu foru. Hehe, prošlo je nekoliko nedelja i sve je išlo po planu. Vesić nije mogao da otvori sef, međutim je dosta iznenadilo što još uvijek nije odustao od toga. E onda je Amil pripremio na predivno iznenađenje, upio nam je mikrofon na koje evo i sada koristim. Ali... Pronet sam Dario i Goci nešto su od uvek želi da imaju. A zato sam ja oduzao nešto sam ja od uvijek želao da imam. Play button! Yeah! I bez njega moja fora totalno propada. Naravno rekao da će mi vratiti play button ako rešim njegove tri zagonetke. Prva zagonetka. Sinoć je padao sneg. Čovjek otvori prozor, pogleda u svoje dvorište i vidi da komšija duplo više snega ima nego on. I nije se začudio. Zašto? Video nije izbacio jedan za drugim i na prvu zagonetku sam on odgovorio i drugu sam uspio da rešim. Međutim, nikako da izađe ta zadnja, ta treća zagonetka. Nije mi ošto je bilo jasno šta se dešava. Pretpostavio sam da Amil ima neki svoj plan i da s razlogom odlaže davanje play buttona. Osjećao sam se bespomoćno, ono nisam znao kako da rešim moj problem, a najgore od svega to što Vesić nije odustao od otvaranja sefa. Da li je moguće da je lik stvarno toliko lud da će uspjeti da otvori sef? Ono samo kroz čistu upornost. Ovako mi je malo trebalo da odustavim od svega. Ja sam dobio poruku na Instagramu. E Dario, gledam sad vaš video ovog gdje Vesić otvara sef. I gledao sam video kada je Amil krade vaš button. Pala mi je jedna ideja, možda ti se svidi. Mi imamo dosta YouTube kanala, a na jednom nismo poručili button. Kao prvo, sigurno spitajte ko je mogao da im pošalje. Tu poruku mi je poslao Aleksandar Grozdanović. On je jedan od glavnih članova iz ekipe koja stoji iza legendarne reči. Sećate se tog filma, tada sam vam pokazivao njihov lud život i iskreno mislim da trebamo snimo i drugi deo, rokam zauvek. Uglavnom, ti ljudi toliko dominiraju YouTube-om da imaju po koje play button viška. Aleksandar mi je spasio dupe i poslao mi je play button. Trebalo je samo sačekati dve nedelje da on stigne. Mislim, šta možda krene naopako za samo dve nedelje? Ništa, zar ne? Ne, stvarno ništa se nije desilo. Play button je stigao. Vesić nije uspio da otvori sef, konačno moji planovi su mogli da se nastave. Jako sam se trudila za ovo. Morala sam pošaljem dve poruke. E, napiši Goci Dario i onda pošaljem adresu. Znači, jako bilo teško. To hlad laje u isto vrijeme. Hlad, kako te nije sramota? Kradeš mi spotlight. Ovo mi je prvi, ovaj, ja skažem thumbnail. Prvi play button. Da li se sjećaš svog prvog subscribera? Sećam se. Ne, seri, brate. To sam bila ja. Piše Goci Dario. Oh my god. Play button koji nije izudaran. Šta kažeš, hled? Pa nemoj gristi to. Pita me da li sećaš prvog subscribera. Ili hiljaditog subscribera. Ali sigurno znamo da se sećaš 100.000 subscribera. A mislim, imamo 400.000. Znamo koliko još priče imaš da podeliš sa svojim communityjem. Zato nastavi da snimaš. Aj, god, smar. I stavljam ovo posljednja činjenica. I kada budeš imao milion subscribera, onda ćemo te pitati da li se sećaš 100.000 subscribera. Jako sam ponosna i ja čekam da imam Amilovu reakciju, mislim da će on da li bude šokiran. Pre nego što smo krenuli za pade, odlučio sam ipak malo da Amilu nabijem na nos to što je o meni ukrao play button. I hteo sam da ja njemu zadam zagonetku i da ga nateram da se osjeća kao da ga je neko prevario iz njegove ekipe. Kao da su mi oni dali moj play button nazad. Šta uvijek radi, a nema platu? Aha. YouTuber. Imamo platu, ne imam platu. Što uvek rade, nema platu, pa ne znam, semafor.
Dobro. Jeste rekao da previše široko? Dobro, zezao se malo. Dobro, preteško je. Imam police, ali nisam mormar. Imam vrata, ali nisam kuća. Imam svetlo, ali nisam lampa. Šta sam? Play button. Nije šta play button. Odluku play button u police, brate. To što jeste ima police. Ima police, ima svetlo u sebi i ima vrata. Hladno je, ali nije Sibir. Šta je hladno? Ima police i svetlo i vrata. Ju, stvarno tako teško. Frižider, brate, ne. A da, da. I on uvek radi, nema platu. A ovo je prelako bilo. I tvoje nisu bile teške. Mene su bile teške. A i ovo je frižider. Da, da. Pa frižider uvek radi, nema platu. Što mi više veruješ, to ću te lakše prevariti. Ko sam? Ko te prevario? Ko je? Ko je na papiru? Shit! Ko ga prevara? Pa rekao bi Dario Kesi, ja nisam siguran. Ko je mogao te da prevari? Ko je nama dao play button? YouTube. Ko je vama dao play button? Pa nije to vaš. Nisi pročito? Pa znam, ali nije to taj. Nije to vaš. Vaš je udaren, ovo je mnogo dobro stanje. Fak, kako si video? Neee! Znaš da nije vaš, tako sam... Kako si znao? Odmah da. Vidim odmah da nije, znaš. Nego znaš što je fora sad. Ja sam naručio še da... Ti sam naručio! A da ste najče... Pre pola sata sam dobio me... Imam tri play button, da. Amil je naručio još jedan play button. U suštini, kada na YouTube-u pređeš 100.000, milion, 10 miliona subscribera, dobiješ zahvalnicu od YouTube-a. To je taj play button. Šta ako ima više članova koji snimaju ili ako ćeš daš montažeru, kamermanu? Svi ti ljudi zaslužuju i oni su deo stvaranja tog kanala. E, YouTube je zato bacio da možda naručiš više play buttona, samo da oplatiš za te sledeće. Prvi je za džabe. Iako baš nisam zvezno Amila i daje sam mogao da se vratim na originalni plan sa Vesićem. Goci i ja smo počeli da planiramo odlazak u Pade kako bi konačno završili cijelu ovu priču. Posle nekih 6,5, možda čak i 7 sati, desilo se ovo. Upornost se isplatila, a da ne računam koliko sam dana pre danas pokušavao isto ovo. Pa naravno da nije play button unutra. A sa druge strane poruka. Zar si mislio da će biti tako lako? Malo sam razočaran. Kao u onim filmovima tipa desi se pljačka, razdvoje se njih dvoje, podele novac, ovom jednom uvale telefonski imenik ili ciglu. Naravno, ja sam tako prošao. Sićo, gde je play button? Naravno, Vesić je uspeo nemoguće. Lik je uspeo da otvori sef. 100% mu nisam dao šifru, nisam dao nijem broj te tri kombinacije. Mislim da ne dajemo dovoljno zasluge Vesiću koliko lik stvarno genije. I došao sam do toga da ono... Šta sad radim? Eko je sad čekat ću malo, možda mi pada neka ideja dok se budem tuširao ili kad budem šetao napolju po gradu, pošto sad volim da treniram da šetam. I tako dok sam jedan šetao, dobio sam poziv na telefon. Aha, ništa. Pa ništa ja rekao da ti se javim, ono, da sam u gradu i tako. Da. Da, ljudi, Vesić u Beogradu, Vesić nam je komšija. Od cela priča ima toliko preokreta. To što ti život pripremi, to ne možeš onda pretpostaviš nikako. Moji svi planovi jesu propali, ali nije ova priča mogla bolje da se završi. Ja imam tri play buttona i Vesić mi je komšija. Iskreno, ne mogu biti zadovoljni. YouTube play button ima cijelu priču koju trebam da ubacim u ovaj klip. Nije mi plan, mi je propao. Znači mikrofon, play button, pizza, stavljaj tu sve. Gubeni bomboni. Gle, nije mesto u lištu. Ovde na ovaj mali stolici. Šta je to? Šta se tu nalazi? E, to je sve što tebi treba da počne život. Aha! Trebaš me grliti zbog pice, vrat? Kaj ste car, vrat? Najbolje su priče kojima ne znaš kraj. Jer kako ono Vesić kaže?
ko zna šta će se sve zanimljivo desiti u sledećem videu, nove avanture što se tiče života u Beogradu.